Ja sam lično obećao da ću da se trudim da stišem situaciju da oko ulaska u domaćinstva i popisa nema da bude nikakvih problema. Što se narodi složio... Da nema pritiska policije prisutna. Da nema, pazite, sad mi opet pravimo pritisak. Razumijete, jutros mi doručkujemo od jedan put 4 vozila policije ulaze u selo. Da nije ovo oko svinje, ja bi pomislio da se nešto desilo drugo. Pazite, a sam odmah znao čemu se radi. I zašto sam gore na licu mjesta, vidim ljudi svi mirni. Niko ne pravi problem. Tako da možete da pitate i veterinare kasnije kad budu, ja mislim da su ni do sad... Ma imaju zabranu, niko neće kaže reč. Šta sad događa u Kropcu? Ništa, sad se trenutno vrši popis, brojno stanje tačno, obeležavanje i to je to. Znači, pretpostavljam da uzimaju krv za analizu. Policija je tamo još uvek? Policija, da vam kažem, je kao nemi posmatrač, oni su tu kao asistencija, međutim, 100% nikakvih problema nema da bude. Znači, tu ne verujem da će da bude neki problem. A šta je sa drugim selima? Poznato je da je rok do petka. Pa do petka treba se završiti. Znači, i sigurno će to da se završi do petka. Jer tehnički izvodljivo za to što su preostalo, mali broj svinje preostalo, tako da sigurno to se završava do petka.